15:40, vreme za naše prve goste ovog popodneva. Kao što sam najavio u uvodnom delu emisije, danas sa nama Miljan Škrbić i Dimitrije Stevanović iz fudbalskog kluba Radnički i sa njima pričamo o tome koliko može Radnički u prolećnom delu prvenstva i zapravo može li do play-offa koji svi silno priželjkujemo ovde u Nišu. Momci, dobar dan i dobrodošli u emisiju danas. Dobar dan. Dobar dan. Dimi, nećeš da mi zameriš, ti si naš, da krenemo od Miljana koji je apsolutna sportska zvezda u Nišu ovih 7-8 dana. Miljane, posle 14 meseci pauze, povratak u velikom stilu, golom u nadoknadi meča protiv Lučana za pobedu, stiče se utisak da je zapadna tribina više želela da postigneš ti taj go, čini se od tebe samog, jer po izlasku s utakmice kad smo silazili na preskonferenciju, svi su rekli baš mi je drago što je ovaj dečko dao go. Kakvi su prvi utisci i prija li ti ova popularnost po Nišu ovih dana? Pa prija mi svakako, ali eto, najbitnije mi je, ja kažem da sam ja zdrav, da posle svih tih stvari koje sam ja prošao u prethodnih 14 meseci, stvarno to je bilo svega, te teške povrede do duge pauze, to se stvarno jako odužilo. I meni je najbitnije da sam ja na terenu, da sam se vratio, da smo, što je jako bitno za sve nas, što smo pobedili, eto, desilo se. Postigao sam gol za pobedu u 90 nekom minutu, ja kažem najbitnije je da smo upisali nova tri boda, da grabimo ka napred, naravno svima je nama cilj taj play-off, svi mi želimo da uđemo u prvih 8, da igramo protiv večitih, da imamo jako teške utakmice posle, tako da eto idemo kolo po kolo. Meni je zaista jako drago što sam se vratio, kažem još jednom, i osetio sam tu podršku i čuo sam i dok sam ulazio na teren i zaista hvala puno i navijačima i svim tim ljudima i eto ja ću se truditi da nastavim kao i do sad. Za vikend gostovanje u Novom Pazaru, šta tu očekujemo? Radnički, koliko sam ja uspeo da nađem na internetu, je poslednji put savladao Novi Pazar 9. augusta 2020. Od tada 3 poraza i jedna nerešena utakmica sa Pazarcima. Pretpostavljam da idemo na pobedu. Da, naravno, eto, ja sam igrao baš kad sam, prošle godine mi smo igrali 1-1 u Pazaru, izgubili smo 2-1, izgubili smo 2-1. Sigurno jedno teško gostovanje, Pazar igra stvarno dobro, sad su pobedili TSC kući, bit će publike, bit će navijača, bit će vrela atmosfera, tamo nikad nije bilo lako za igranje. Tako da mi nećemo sigurno da se predamo, naravno, idemo na pobedu, grabimo ka play-offu i daćemo sve od sebe da se bar iz Pazara vratimo neporaženi. I mi to priželjkujemo. Dimi, kad dobiješ šansu u startnih 11 pre reprezentativnog golmana, sigurno je da je veliko opterećenje na plećima jednog 18-godišnjaka. Kako si se osjećao kad si čuo da si, mislim, ti nisi prvi put na golu Radničkog, ali s obzirom na formu Dragana Rosića, pomalo je bilo neočekivano za sve da se ti nađeš među stativama. Kako si reagovao kad si čuo da si u startnih 11 i kako ti je bilo da igraš po onom abnormalnom vremenu koji je bilo za vikend? Videli smo, oni su opet trčali, bili aktivni tokom svih 90 minuta. Ti i Samčović sa druge strane ste bili sa šalovima, kapama, znači ludo i nezaboravno. Pa eto, prvo da počnemo, na pripremama sam imao... Rossi otišao sa Štulom za reprezentaciju i eto tu sam imao veću minutažu, tako da bio sam do nekle spreman, imali smo utakmice, dobro sam branio, vratili smo se, počeli smo taj trenažni proces. Šef je odlučio da ja branim, on je pričao s Rossićem, sve je to bilo onako dogovoreno, ja sam bio spreman, namestio sam glavu i eto ušao sam dobro u meč. Ne mogu kažem da sam bio baš previše onako iznenađen, ali eto, iskoristio sam, pokazao sam da sam se dobro uklopio. Sada što se tiče vremena, da, baš je bilo za nas golmane teško vreme, prvo što vetar nama smeta zbog lopte, a i bilo je onako i hladno i kiša, igrači oni trče, zagreju se non stop su u nekom ritmu, dok mi eto, nismo mi u mestu naravno i mi tu cupkamo, zagrajamo se, ali nije to kao igračima, tako da eto. Vidjeli smo vam je posebno smetao vetar prilikom ispucavanja, nikako lopta pređe centar. Tako je, tako je. Pa eto da, to je jedna od poteškoća za nas. Dobro, tema ove naše emisije, koliko može Radnički u prolećnom delu, šta ti kažeš? Pa, kao što i Škrba kaže, imamo velike nade, ceo tim, eto, dobra atmosfera.
sad protiv Pazara isto idemo da uđemo muški, kao što je Škrba rekao, na tri boda idemo i svakako da bi nam ta pobjeda dosta značila za taj play-off. E sad, ono to obojice ćete da mi prokomentarišete. Ono što nije lepa vest za Radnički, a juče je stigla da je disciplinska komisija kaznila Lalatovića sa 4 utakmice. Koliko će vam biti teško sad bez Lalatovića na klupi? On, znamo da je motivator i da iz igrača izvlači 220%. Da. Je sad malo teži zadatak? Da, mi smo isto to svi juče pročitali, tu vest, 4 utakmice, eto. A sigurno je da će da fali šef sad, eto, na koji način i kako će to sve da se odrazi, vidjet ćemo, on će biti uz ekipu. Biće uz ekipu na svakoj utakmici, ono, davaće instrukcije svom vreme, ali eto, nažalost, neće moći da bude na klupi. Ta njegova energija će sigurno faliti i to što je motivator, što od svakog igrača izvlači više nego što on može, tako da eto, nažalost, ne može to da se promeni, tako da ništa. Tu su njegovi pomoćnici, mi ćemo da slušamo šta oni od nas traže, koji su njihovi zahtevi i daćemo sve od sebe da se to toliko, da se odsustvo šefa ne primeti toliko. Pa da, tako je, kao što Hrba kaže, imamo dobar stručni štab, svi su dobro, eto, naravno kad nije tu šef, malo je to drugačije, ali on će biti uz nas, davat će nam instrukcije i mislim da neće biti problema. Svakako da nam je žao što se to desilo, ali Bože moj, moramo da vidimo. E sad, vas dvojica kao starosedeoci u ekipi Radničkog, kako vam se čine ova pojačanja? Mi smo svi na zapadu iz novinarske lože komentarisali da su apsolutno svi opravdali očekivanje u prvoj utakmici. Baš su se dobro pokazali i Belaković, i Varga, i Mićin. Čini se da je Radnički pogodio u ovom prelaznom roku. Da, došlo je dosta novih igrača i Marjanović, Stefan isto je igrao. Tako da, nije lako, došlo je dosta igrača, ali eto, srećom, bile su te pripreme, bilo je dosta utakmica, moglo je to da se to sve posloži, da se ukombinuje, ali eto, ja kažem, uvek kad ti promeniš dosta igrača, dosta je došlo, dosta otišlo, treba neki određeni vremenski period da se to sve uklopi, da se to sve namesti, ali ja kažem, svi što su igrali po meni su opravdali očekivanja, ja želim svima njima da nastave u tom smeru i da nam pomognu da budemo što bolji. U sam finiš prelaznog roka stigao i Lazar Pavlović. Koliko će on značiti ovoj ekipi Radničkog? Pretpostavljam da je tebe ta vest najviše obradovala s obzirom da Pavlović je ona desetka koja nije toliko često u srpskom futbolu. Da, ja Lazara znam i od ranije i drago mi je, baš smo se i čuli pre nego što je dolazio i drago mi je da je tu, on je i bonus igrač, kao i Dimi naravno, tako da eto i sad šef ima opciju više što se i toga tiče. On je ta klasična desetka, zna mnogo futbala i naravno uvek takav igrač treba jednoj ekipi, tako da ja mu želim dobrodošlicu ovde i da pokaže koliko zna i da opravda očekivanje ljudi koji su ga doveli. Dimi, do kraja prvenstva u opticaju još 30 bodova. Gde će biti najteže za Radnički da dođe do bodova? Šta ti misliš od ovih preostalih utakmica? Pa imamo Vojvodinu, imamo TSC od težih i ja mislim da je... Mislim da nema TSC. Ne, nema. Čuka ima. Čukarički, da. Da, dobro je što i sa Vojvodinom i sa Čukom igramo kući, mislim, na našem terenu. Sad, ja imam, ako sad, na primjer, ja mislim da pobedimo Pazaru, što mislim da hoćemo, ja mislim da imamo velike šanse da uđemo u taj dobar ciklus pobjede i da budemo stvarno nezaustavljivi. Koliko je to znači te miniserije generalno u tom kolektivnom sportu na ekipnom samopouzdanju? Znači, evo videli smo tvrda utakmica protiv Lučana, borbena, nije bio lep futbol, složit ćemo se svi. Nemoguće je bilo da bude lep futbol u onim uslovima vremenskim, ali pobjeda, pogotovo u 90. minutu, mislim da vam je svima samopouzdanje otišlo u nebesa. Koliko bi ova eventualna pobjeda protiv Novog Pazara u Pazaru značila da se kolektivno sad izdignete svi na još veći nivo? Pa što se kaže, stvarno bili su loši vremenski uslovi. Ja iskreno mislim da će u Pazaru biti jako loši vremenski uslovi za igranje. Tako da ja kažem, najbitnije je to protiv Lučana, ta pobjeda. To svima daje postrek i svima mnogo znači. Ti da si igrao 5-1-1, igrao si kući, uzao si bod, ti možda pričaš, promašio si penal, bio si bolji, to sve pada u vodu. Ti kad završiš utakmicu, samo su bitna 3 boda. Tako da ja kažem, idemo u Pazar. Neće biti lako, sigurno, bit će jako teško. Po meni najteže gostovanje koje mi imamo do kraja. Tako da ako se tu pobedi, ja mislim na play-offu smo sad od 5 bodova,
Tako da ako se pobedi u Pazaru, ja mislim da mi hvatamo jedan dobar zalet, jer posle toga igramo sa Surdulicom kod kuće. Tako da ako se dobije u Pazaru, ja mislim da će biti ovo jedna jako lepa šansa da se svi lepo zaukamo i da napravimo jedan niz jako dobrih rezultata. Evo, gledamo sad kadrove sa meča protiv Lučana. Je li dodatni imperativ za dobre rezultate i to što se u ovoj godini obeležava vek postojanja Radničkog? Pa svakako da jeste, to je jedan poseban trenutak 100 godina. To je, da kažemo, istorijski trenutak i svakako da bi bilo lepo da, eto, da opravdamo to i da uđemo u play-off i da će Bog da odemo opet u Evropu. Šta je najjači adut ove ekipe Radničkog? Pa sad, eto, pojačali smo se, mislim da smo se onako stabilizovali i pozadi, napred, evo sad pojačanje i sredina. Mislim da smo sad stvarno onako, samo nam treba utakmice da se ne sinhronizujemo i eto, bit će to kako treba. Koliko je to teško za ekipu da se uigra i da se ta igra iskristališe kad non stop dolaze novi igrači? Znači, evo sad se završio prelazni rok, više nema dođenja, ali eto, treba će period da se Lazar Pavlović, od koga se mnogo očekuje ovde u Nišu, adaptira i na vas i vi na njega i da se sve to uklopi u ekipu. Koliko je teško, pogotovo kad dolazite u sredinu kakva je Niš? Sad, ovo je pitanje za tebe, Miljane, s obzirom si ti iz Sombora, ako se ne varam. Niška publika, znamo, kad te voli, volite do nebesa, kad... Naravno, da. Znači, sve po zasluzi. Koliko je teže vama, igračima, da tako kažemo, sa strane, da se uklopite u ovaj ambijent i u ovu sredinu? I koliko je bitan taj period adaptacije? Bitan je sigurno, ali eto, tako je generalno svuda. Ti kad igraš dobro i kad ide, svi te vole. Kad ne ide, tu su uvek kritike i mi kao fudbaleri, mi smo navikli. To je uglavnom svuda i ja kažem, nikom nije lako kogoda dolazi. Jedno, dve utakmice odigraš loše. Ja sam, na primjer, i na poluvreme, mi smo gubili, ja sam išao u slačionicu, ti čuješ loše komentare. Publika nezadovoljna i naravno, igraš kući, svi očekuju pobedu. Ovo je veliki klub, veliki grad i uvek kad igraš kući treba da ideš na pobedu. Kogoda dolazi, ali ja opet kažem, eto, kad ne ide, ne ide, ljudi te kritikuju. Tako da nije lako, sigurno nije lako, ali kažem, profesionalci smo, sportisti smo, svi se mi ovim bavimo već dugi niz godina i ti gde god da dolaziš moraš da opravdaš očekivanja, da pružaš svoj maksimum i publika će to da prepozna. Da privodimo naš razgovor polako kraju, po još jedno pitanje za obojicu. Koga ti vidiš kao najtežeg protivnika Radničkog do kraja prvenstva? Pa po meni sad, što se tiče utakmica, koliko ja znam šta je ostalo, ostalo nam je realno slabiji raspored. Po meni ovo gostovanje u Pazaru će biti jako teško i po meni ovo može da bude jedna prekretnica za nastavak prvenstva. Ako upišemo 3 boda, mislim da se sve okreće u našu korist. Dimi, što se tvojih ličnih očekivanja tiče od ovih pomenutih 30 bodova, koliko očekuješ da se dopišu još na konto Radničkog do kraja prvenstva? Pa sad, teško je to reći, ali ja mislim da imamo, ako što kažeš, Škrba, sad ova utakmica je stvarno, da kažem, neka prekretnica, zato što kad bi to dobili bi na samopouzdanju i onda svakako mislim da bi mogli da uzmemo čak i, nemam pojma, između 25-30 bodova. Ako, mislim, to je sad generalno teško napred se kaže, ali i 20 bodova bi bile odlični, mislim, to bi nas odvelo sigurno i do play-offa i bilo bi sve kako treba. I mi ovde priželjkujemo tu cifru 25, ne mora više što se nas tiče. Da, da. Momci, hvala vam puno na odvojenom vremenu. Znamo ste došli odmah posle treninga. Bilo mi je zadovoljstvo da razgovaram sa vama. Puno uspeha za vikend u Pazaru i puno sreće pre svega. I da se u Niš vratite sa 3 boda. Bili su to Miljan Škrbić i Dimitrije Stevanović, prvotimci fudbalskog kluba Radnički iz Niša. Mi idemo na jedan kratak reklamni blok, a onda da čujemo najvažnije vesti koje će vam saopštiti moja draga koleginica Marija Đorđević. Idemo na reklame.